Ja se sjećam kada sam imao 7 godina. Tada smo snimali film Četvrti čovek. I to mi je zapravo kao prva uloga gde ja vidim u kadru Dragana Nikolića i Nikolu Koju. Meni je Dragan Nikolić najomiljeniji glumac i najdivniji čovek koga sam ja upoznao. I ja sam baš tad bio malo dete, bio sam ovo lice, malo kao ovo isto, možda kao i sad. I ja sam sedeo ovako, to je nešto tipa 12.1 ujutru, sa svojom mamom, imam 7 godina, imali smo u Smederu, jako sam seo u stolicu i mnogo sam se uplašio i nisam smeo da izađem na scenu, da zapravo u kadar da se pojavim. I Dragan Nikolić ovako u prolazu, kao, malo, sine, da radiš to? Rekao, ništa. Ajmo da prođemo tekst. Rekao, ne. Ne mogu, kako, stvarno, nije mi dobro. Ja sam se malo uplašio, pravda vam kažem, strah me, nekako imam tremu. Kaže, ma šta ti, ajde igramo se malo, ajde ćemo se igramo. Zapinam, kao, ajde se igramo, pa ja volim da se igram. I kao, ajde prođemo tekst, levo, desno, može tako, može ovako. I kao, ja tu razumem kao tu glumačku igru, šta je o meni pričao, zapravo, da je najvažnije da se čovjek igra i da uživa u svemu tome. Tako da, Gaga Nikolić mi je najviši uzor. I najveći zapravo i on mi je najviše. I onda sam sa njim kroz čitavo to moje odrastanje tad, radili smo i film Sveti Garibe u Važdahu i Montevideo, a evo jedna anegdota sa tog snimanja, kada je Gaga došao na snimanje Montevidea, svi su mladi glumci došli da su upoznani sa Gagom, jer nikada nisu radili sa njim, a ja sam bio posljednji u tom špaliru glumaca. I ja sam bio poslednji i kako se sa Gaga pozdrav, zdravo, sam Miloš Biković, zdravo, sam Viktor Savić, ja sam Andrej Kuzmanović, ja sam Uroš Jočić, ja sam Nenad Heraković. Pa sine, pa gde si, sine, ovo smo se izgledali i izljubili. I ko, kolega kao, vidi koji mali, kao što je novo, kod on kao zna Gagu. Opet. Tako da, Gaga mi je zaista mnogo pomogao i on i Milano. A kad danas kažemo Dragan Nikolić, koje su tri prve stvari koje te asociraju na njega? Ljubav, dobrota i igra.